Prijetno, je. A zbog sunca. Pre toga kažem, nemoj da je vodiš, nije ona za da, to. Da, da, ona je gora. Sada da je oblačno, onda bi je smetala oblačno, onda bi imala pritisak. Ne može da se opusti sada da gleda, eto, da gleda Stefan. Futbol im je zanimljivo. Ali htjela je ona. Ali kako može da bude u 25 stepeni? Kažem, 15. oktobar, ne bi još. Ajde, ajde, ajde. Ajde sad. Prva, bre. A da, nije sebičan bio. Zavalio. Ma ne, vidiš da ne igra uopšte svoju poziciju. Ne znam, ajde ja sad gledam, ali onda im fali, fali, fali. Nije video dvojicu, je. Za jednog je znao, ali drugog nije. Na jednu drugu stranu.
ti bre. Ne mogu da verim. Tako svaki put može, e. Neći žut, obišao ga skroz. Nisu u vrhu. Negde sredina čini mi se. Njega stoji... 5 metara je bilo. Da, da. 5 metara. Ne prasi, ne prasi. A čini mi se da je bio. Pa nemo. Čini mi se, ne znam. Da, čini mi se. Da, se ne vidiš. Ajde, ajde sad, Max, ajde. Druga strana, sad druga. Tako je. Dobro, dobro, igraj!
sad da ga di. Nemoj, sad čekaj polovreme, ne da ga di. Bora se ovi crveni. Da se bore. Lopta je bila čista, čista lopta, no šta. To možda se povredi. Da, da. Veze, ide, a igrač pored njega. Ne znam što najavljaju. Kad nam se krene zima, da mu se reći da nama nema zima.
nema zelo. Dobro, bolje i tako nego da čuvati da krene mrač, da... Filip igra veznoga, a? I to zadnjeg veznoga. To su, kaže, probali na ovoj prijateljskoj utakmici, kaže, pa su videli da je dobro ide. Pa kad su igrao? U četvrtak, kada su igrali neku prijateljsku sa... Valjda sa Kongrapom ili ne znam s čim gdješa. Nije bio siguran kako ide lopta. Jeste bez veze lopta išla. Što je ovde svirao, je ovde se gradio, da... A, o, brate, mili sam ja. Treba da mu se skloni. Thank you.
Šta sviraš, ima loptu je ovde, šta sviraš koji djel? Kroz dva dete. Ajde, dogovorite se šta ćete da pokažete. Jedan drugo gledaju, ne znaju šta da pokažu. Da li korner ili golavu? Daj bre, sudija bre. Ajde bre, ajde bre. Thank you.
Dobro, nije i to Siropao. Zagradio mu se do Siropao. Tri od kad sam ja počeo da snimam, ali koliko smo mi kasno. Kaže, čunom kaže, za Čalata rođendan, kaže, da dođemo, kad ja znam kad oni ne rade, upravo nešto. Tako da mi se sad poklopa taj, treći novembar. Thank you.
Znači Bože, no. što se tim tiče, i vrednoće, i rade, i sve. Sad je taj stan da bi se izdalo, znate, su leže, pa je, ako mi je, ja uđe da radim koji znam dosta radova, recimo 7-8, ne znam, najmanje 10. Se uloži da, da bi to pričali i ja sam prvi bio protiv toga, ne znam, više će trebati da se, trebati da se ulaže, kvalit će se, znate kad se nešto koristi. Stan, izmišlja, kažem vam, sunce do pola 12, do pola 12, 12, sunce na stranu, posle toga si ide na drugu stranu. Tako je kod nas, do pola 11. Tu su neki ljudi koji su bili u Švecu. Kaže, novi Beograd, tamo pesa, kad se to nikne, kaže,
žuti, ne žuti, ni crveni mravi, šta je? Da, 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 žuti, žuti su bili. Podigde, kaže teka, no, šta će moj otac, da te mnogo spravi. Inače, otišao. Nekad vojna lica, tamo da ih pošalju. I onda je dobio za taj stan. Da li si ikad mogu došli? Kada se kad nije ni postoje gradski prezor, a drugi, evo ti pišu što da na dana rada. Kad ja kažem u tome, pa ima i lepo malo do placa, naselje, ne znam, jeste bili, u Sremčici, prolazim. Ja imam ujak, nije mi rođeni, da to kod one pumpe, tu je na pumpa, da. Da, da, da. Videli smo slike, da. Takve su na prskane. A ja prešno... Ništa se ne prska. A ja prešno vidim po crvanu. Ma uzmi jednu neprskanu, da bi morila jednu lepo. A ja prešno se ne prska. Ja prešno četiri prska. Znači, mi se nismo znali prodavati.
katastrofa. Njega bilo ispod 18 dana. Ali bez ukusa, zelen unutra, pa još i zelen, a i trud. Mi smo pojeli. I tu je 26 jedan drugara, sa kojim trećem ratu. A šta je on sad pao? Ma, ajde, pa to je kakve on veze ima? Njoj je dakle pao na rame možda. Pao na rame, nije dao pao. Ma kakvi je izašao napolje da ne dobije žuti, da sudija zaboravi. Thank you.
Ajde sad. Ima 9 metara. Odmah Filipe, brate, mili, znači šta ga primaš, koji đavo? Dečko, nemaš ti pojma. Pojma ti nemaš. Hit, hit.
Koga pobjede, njih trojica, one. Put mi odmah, bre. Bravo! Tako je, hvala Bogu je. Ajde, više, hvala Bogu. Još jedan na kraju. Ajmo bre, crveni bre! Ajmo jako sad! Mislim pet, da je. Ovaj još pet. Ajde, brzo! Treba je sredina.
druga, druga strana, ajde. Druga. Lepo. Ajde. Ja, skinomo je s noge. Alo bre, korner bre, šta ti je? Onaj maše gola. Onaj nije tu uopšte. Zaluto je. Pobegla mu lopta. Meni strano, meni strano. Če, odmah, če. Glavu mu nogu, da, da. Pogledajte šta je svirao. A nije, ne, ne, zna si, ipak si. Da, da si je svirao. Ajde, Maks, ajde, Maks. Mnogo nameštanja, mnogo nameštanja. Da sam si uzmi primije. Ajmo na ovog što ne vidi ništa, ajmo. Tako je, dobro, dobro je, dobro je. Uzmi loptu, igraj, Andro! Gle, pomoćem, pogledaj pomoćem. Ovo je gore od cirkusa. Ja ne, ne, nađeš, svakaj. Bravo, bravo. Ajde. Digni glavu, digni glavu. Nemoj da driblaš, nego digni glavu. Thank you.
sa svoj. Ubi ga. Puštaš. Na desetka i milion da bih pogodio. Prokopčo! Bravo, Vanje!
Bravo! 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 Tri minuta, regularno sad. Da li će ovaj da produži ili neće? Četiri drugi minuti od kad je počeo. Gde si sad svirao, majmune, jedan? Pa gde posle minut jedan sviraš faul? Pa šta je čekao tri pase, sačekao pa onda je. Pa je. Mišić, sviraj sudija, bre. Mišić. Thank you.